Danas ću da opakujem, a ja hvala ću da budem srećan. Kinder svet. Da vidimo šta danas dobijamo. Nekakve rupice. Šta li je sad ovo? Koliko stvari. Hej, devojka sa zelenom haljinicom. I neko cveće koje se tu stavlja. Pa ovo je prava zvončica. Da. Ona se druži sa dobrim vilama. A i ona je mala dobra vila. Kako je strava. Ona leti zajedno sa vilinim konjićima svaki dan. Čekaj samo malo bolje da je vidimo. Danas ste dobili zvončicu. Šta li će se sutra naći u zlatnom jajetu?